Zdravo ribe, konačno čitanje za vas. Kasnim malo. Ajde vidimo šta će to, gde će da nas odvede čitanje. Izlučimo jednu kartu, obično ova prva kaže sve o svemu. Karta tajnog neprijatelja, nekog rada iza leđa i tajna, bože tajna, karta zavisnosti, nezdravih navika, što takođe može da znači da ste vezani za nešto što je toksično za vas, toksično posle. Ima tu još jedna karta koja govori o toksičnosti, ali nije izašla. Ove dve su baš onako fatalan spoj. Ajmo da vidimo gde će nas odvesti čitanje. Da malo protumačim po meni još šta mogu reći. To je sad ima više energije kako za koga. Ja gledam za ljubav, vi gledaj, prebacujte osobe na posao, na bilo šta. Takođe može biti da ste okruženi sa nekim ko ima neke poroke, ko želi u to da vas uvuče ili da pripazi da vas ne bi uvukao, možda se muvate sa nekom osobom ili ste u vezi ili nešto počeli. Ili neki član porodice, pa to može da utiče na vas dosta. Ta njihova zavisnost ili loš život, da vas ljudi ti ne vuku sa sobom u to. Morate pripaziti jer možda vam nisu neprijatelji, ali ako ste u toj energiji da baš nećete dobro proći. Sad šta je u pitanju, to možete vi da znate samo. Ako vam se ništa ne dešava, možda imate sreće, ovo je za one kojima se nešto u životu i dešava. Ajmo dalje. Sve mi se čini da ćemo i kod vas morati ovo da postavite granice i da pronaćete mir, jel? Nešto iz knjige da izvučemo, naravno pisac je Nedrag Lovrtava, odlična je knjiga, preporučujem. Da li Vulkan koje izdaje Laguna od Srbije bar. Hajde, idemo dalje. Tačno mi karte govore tako nešto. Nešto je toksično za vas, u nešto vas uvlače za svoje dobro. Ne da bi vas oštetili, nego za svoje dobro. Ovo je nešto kroz šta ste već prošli, ko zna koji put. Da li sa ovom osobom, da li član familije, da li šta je neko ko je negde štetan po okolinu, ko je štetan po vas, ko je štetan po sve oko sebe. Kao da ste već postavili uslov, poželeli želju, izrazili zahtev, od toga nema ništa. Dok ih gledate šta rade, to je ono sa 9 mačeva, samo da popizdite, a njima je 9 pentakla jer oni su sad tu negde pa čiste bičluk, znači oni rade ovo zbog sebe, ne da bi vas uništili. Ovo je neka situacija koja vas vuče na dno zato što ste vi uhvatili za nju. Ovo je nešto od čega treba da odete, šta god daje. Moguće da čak ima veze sa vašim novcem, ali ne mora da znači. Sa vašom energijom svakako. Kao da se hrane sa vašom energijom. To što vas šteti, njih hrani. Ako im pozemljujete novac, dajete novac, stalno dajete sebe, to njih hrani. To je dobro za njih, za vas nije. Za neke mogući neki dokumenti, tu potpisivanja, ovo sve može biti neka situacija, neka rasprava porodična ili nešto tako. Šta god da je, papiri, vesti, poruke. Iznenada nešto će se ovde raščistiti. I tekako. Negde će oni neke svoje smešne zahteve dati. Manipulacija čista sa kraljem mačeva i sa 2 pentakla. I vi kao da se tu menjate. Ili bar poziv da se menjate, da ojačate. Imate obešeg čoveka, kartu smrti, točak sreće, al štapova i kartu maga. To ćemo vidjeti šta je na kraju, ali za sada se traži promena i da završite sa tim da krenete nešto novo. Nešto drugo, šta god je u pitanju. I da se okrenete sebi, a njih negde ostavite sa strane.
Imamo na kraju kartu maga, vidjet ćemo šta ona nosi, ali meni se već čini da vi već tražite izlaz iz ove situacije, već naveliko, ako već niste, samo što niste. I karte vas svakako pozivaju na to. Kaže vam, nikad ne mogu, nisu lične čitanja, ne mogu reći šta je u pitanju. Ali karte navode na to. Karte uvek kažu ono što žulja. Ne morate vi biti u problemima, ali ono što postoji problem, to vam karta pokaže. Ili neko bitno dešavanje, tako. Pozivaju vas karte na neke nove početke, na neke možda nove rizike, nešto čega ste se plašili. Kao da ste plašili ovo da ostavite, a da krenete u nešto drugo. To nešto drugo vas sad zove. Ako krenete u to nešto drugo, tu stoji dobar početak. Na paža novčića, kralj novčića, pentakli, jel? Što se ovi zauzimaju za sebe, što ovi krive vas, imam 8 mačeva na sve to. Nabacuju vam grižu savesti, krivnju. To je možda već nešto što već i vidite, jer prva karta jeste bila visoka sveštenica. Nije možda, sad se otvaraju oči i stoji pitanje dokle više. Kao da tome dolazi kraj sad. I dobro je, na radost ide, na kartu tornija imamo 4 štapa. Neki primaju nekog novog u život. Neki će prosto doći sebi pa će biti srećni i beričetni, jer su već ne izlazi iz ove situacije. Neki će se razvesti pa ostati sa onim nekim drugim ili doći sebi, ide na dobro, čitanje vam ide na dobro. Znači, ono što je koren je loše, a ono što je dalje je super. Ima dosta za pokrivanje. Daj pokrijemo obešenog čoveka, 4 pentakla. Od te promene njihove nema ništa. I to, 4 pentakla, bože, 4 pehara, da, od te promene njihove nema ništa, izvinjavam se. A ovde 4 pentakla, na kartu smrti, znači, tome dolazi kraj, jer ste već dugo zaglibili sa njima. Šta god da su to, porodica, prijatelji, bilo šta, loš posao, nešto što vas već crpi, nešto što vas crpi i što nećete više u životu. A na kartu maga, karta sunca, mislim šta reći. Karta sunca je Empres. Empres je golišava, ne sam da je pokažem. Vitez mačeva. Što se čeka? Kočijaš, se čeka neko razrešenje. Će doći do neke čistke, će vama sad tu nešto svanuti. I 7 pentakla, ta karta mi isto bila izašla kao jedna karta viška pa sam je vratila. Neki novi početci, poziva vas nešto na novo. Vi ćete vrlo lako krenuti u nešto zašto niste mogli ranije. Naprimer, neki će otići u inostranstvo, nisu mogli zbog tog nekog starog posla, starih prijatelja, nečeg starog što vas je vezalo. Neka situacija koja vas je vezala i bilo loše po vas, to prestaje, vi idete, sad ostvarujete ono što je bila šansa, a propustili ste. I tu je tek početak. A ovde na 7 pentakla, ona je trudna, posjeća na Empres. A imate ovde i Empres, znači tu kad uđete u to nešto novo, kad krenete ili kad manifestujete bilo šta, tu onda idu početci, znači ove su jabuke još zelene. Znači, treba će truda i neće biti lako, ali tako, ali vi možete dalje, da. Ovde kočija nije karta povratnika nikako, ali može da znači da ste imali već neku ponudu za nešto što niste mogli zbog ovih, kao što sam već rekla. I sad ćete moći u to. Možda ste ranije imali veće šanse za to, a sada morate sve iz početka
i više da se pokažete i dokažete šta god da je to u pitanju, ali idete dalje. Kao da ste shvatili da morate dalje. Da li s nekim ili sami. Na toj karti ona je trudna. Što znači ako ste htjeli decu, niste mogli, evo sad bi mogli s nekim sledećim. Ok, karta Tornja. Kraljica Pentakla. Hierophant. Tri pehara. Vaši zahtevi za život, životni zahtevi neki, će krenuti da se ostvaruju. A to nema veze sa ovim ovde. Ova situacija stara ostaje iza. Znači, mora da ostane iza da bi ovo krenulo. Dobro je snima. 11 kad sam pogledala. Ono što sam rekla da oni grade svoju sreću, ti prošli, na vašim suzama ili sa vašim parama ili na vašim mukama ili... Ovo se može biti prijateljica koja je sa nekim vašim momkom, mužem, bivšim, sadašnjim, ne znam kako za koga kaže. Može biti prijatelj, može biti član porodice. Ono što je trulo u vašem životu, ona osoba, ta osoba. I tu imamo i 7 mačeva, znači nešto se radi krišom, nešto se radi iza leđa, neko munđenje. Možda su bar 2 osobe u igri. Ali ne može, pobija njihovu energiju to što se vama lepo dešava. To je ono što sam rekla, one ispod karte su sve neke bljak, a ove gore su sve bolje i bolje. Razumete? Kao da te dobre karte pokrivaju to njihovo loše. I 8 pehara je izašlo na tog nekog, to je ta jadna osoba koja prerasta u još neku veću zver i ono dok vam daju zahteve ili su uradili ili će uraditi nešto jako toliko loše da ide na 8 mačeva. To je ono što mora nešto da vas baci na dno, samo dno, da biste videli šta je. Zato ja volim mačeve i onda neminovno 8 pehara sledi odlazak. Čak i da oni odu, otiće zato što videa su gotovi. Ili se to već sad izdešavalo sve. Kako za koga? Zapratite kanal, lajkujte kako bi vaše energije što više bile ovde. Svaki korak je bitan. Mislim, ko želi može da stisne ono hvala. I to je uvijek dobrodošlo. Karta maga pala je na toranj i 4 štapa. Karta maga, karta sunca, jako jake karte i jako bitna dešavanja. I spajanje sa nečim ili nekim, 2 pehara na to, koga ste ili tražili ili manifestovali, ili ako je posao, ono što ste želeli, tamo idete sad, ono što niste mogli pre. Ako ste želeli da budete sami, idete u tu samoću. Nema veze ono što vas čini srećnim. Razumete? Ja sam najsrećnija kad sam sama. Na kralja mačeva i 2 pentakla, devil karta, možda imate posla s jarcem. Možda. A na ovoj karti, čekaj da je pokrimo, na ovoj karti oni su par, a neka ženska osoba je u stvari taj devil. I kao da ona vuče konce. Da li je majka, sestra, prijateljica, kao što sam rekla. Znate šta hoću da kažem? Još neka energija je tu koja vuče konce. Je 5 štapova. Drama i tekako. Znači, oni će se zauzeti za sebe da nešto reše. Manipulacija žešća. Ili se to već izdešavalo.
Ovdje je neki kolovođa ili neko ko kolovodi još sa kartom Devila. Također nisu sami ove priče. Ono što sam rekla, postoji ba još jedna osoba i pet štapova. Tačno drama, ono, tačno cirkus s njima. Sreće pa imamo tu svega. A šta, 6 pehara na obešenog čoveka i 4 pehara, pa ide 6 pehara. I to je ono, u prošlosti je bilo to što je bilo i sad bi trebalo da sazri, a okrećete se, ne vidite ništa tu da se nešto promenilo, da nešto. U toj situaciji ne. Aha, karta smrti i ponovnog rođenja, 4 pentakla i karta ljubavi. Ovi su vam uskratili i ljubav. Ovi su vam možda uskratili i prijatelji. Ili su vam uskratili nešto. Ali vi izlazite iz toga. Opet te dve loše karte pokriva 4 štapa. Ovi su vam pričali o privrženosti, o ljubavi, o povećanju plate, o bilo čemu, ono što je vama trebalo. A toga nigde nije bilo na vidiku. Čak i ovdje su ova 4 štapa kao bal pod maskama. Opet imamo jarca ovdje. Ali ne mora da znači. Kao da su obećanja i izjave ljubavi bilo šta, ali što nosi masku, što nije baš. Ovdje 4 štapa nisu sjajno, onda je to. Evo ga. Točak sreće, a štapova i 7 pehara. To ono može da se desi onako kako se pokreće situacija, a štapova je također jedan vatreni početak, ali kako se, a štapova, znači, je isto kao grca šibice, može da izgori samo tako. A šta može da izgori? Vi igrate sebe, znači od svih tih izbora nema više loših izbora. I opet, loša karta i u ovom kontekstu dobra karta. Karta pravde, na one vaše izlaze i situacija. Kralj mačeva, kraljica mačeva, ovdje neki vode sud. Ovdje neki problem sa zakonom imaju. Da li razmislite sami šta se desilo. Ovdje je kralj na kraljicu mačeva, ovdje je neka svađa ili će biti neki totalni haos, potpuni haos, svako se zauzima za sebe, ali kraljica mačeva je neodjebiva, mako ko on bio kralj. Znači pravda, mnogi su tu i na sudu, svako traži ono što je svoje, vi ne popuštate. I 8 pentakla, znači vama su imali 7, 8, napredujete, u svakom slučaju dobiti na vašoj strani. U svakom slučaju dobiti na vašoj strani i vi radite na vašoj sreći i kako će se završiti ovo sad ovih dana, tako ćete izgurati situaciju i porasti. Svaka karta je rast, znači svaka donja karta je glupost, svaka sledeća je rast. Promene, znači nova ja, rad na sebi, očekivanja, pa nema, to je oni 7 pentakla i ona empresa koju rastete. Povratak, sad ćemo da vidimo šta je ovo. Aha, briga o sebi, energija, vi se vraćate sebi, radite na sebi, radili ste na sebi, kako, ko, to je ono, karta promjene i kompletnosti, to je ono što dolazi na videlo i onih 8 mačeva, ono što će vas u jednom momentu samleti, što će vas odbaciti, onaj problem koji će vam biti super odskočna daska. I to je ono renoviranje sebe, rad na sebi i dobijate veće očekivanja od života. A šta se vraća? Briga o sebi, energija,
dopustite sebi neki odmor. I kako? Rast na leto, promene na leto. Možda posla slavom, ali ovo je vaša karta rasta. S ovima imate neki žešći gubitak, da li emocionalni, da li finansijski, da li bilo kakav. Ovi ljudi su, to ono što sam rekla, toksični i otkrivate te njihove laži. Ovo je palo sve na kartu smrti i novog početka, na njihovu sebičnost, na onaj bal pod maskama i njima gubici. Koliko vama rast, toliko njima gubici. Razdvajanje i razdvajanje koje je nekada bolelo ili odlasci koje su nekad boleli ili ružne reči koje su nekada bolele. Šta, taman da kažem, dobijate nevjerovatnu snagu mišića i sloboda i nove šanse. Znači, oslobađate se tih oko vi. Osim ako niste toliko ludi da ne menjate ovo. Onda nemojte ni gledati tarot, razumete. Ako ne radite na svom rastu, na sebi. Ok, community. Zdrav muškarac, bitan muškarac, ja, promene. Vi se udružujete sa nekim ili nečim i to je sigurno muška osoba. I to je ono, kao da ste se ranije plašili nekih promjena, to kažem, može biti stara situacija na kako je sada idete ili neki stari planovi koje krećete sada da ostvarujete, a idete u nešto novo. I imamo privilegiju damu koja je isto karta Empress, rast neminovan. Imamo kartu zatvorenika, kartu poklona. Ovako. Nemojte da vas kupe kukanjem i pretnjama da će sebi nešto loše napraviti ili da im je život loš bez vas. Mada to i ne kažu, možda pokažu, to nije tako. To znate i sami. Možda će biti nekih poklona, nekih lijepih reči ili će odglumiti da ste vi krivi za nešto što niste. I uznemirujuće poruke, dugačak jezik, loše vesti s njihove strane. A ono što sam rekla da je još jedna osoba tu, znači mature woman, znači starija žena ili da li majka, sestra, da li vaša neka prijateljica ili neka žena koja ima jako bitnu ulogu. To je ona osoba na karti vraga isto koja mrsi konce. Nema ko drugi da bude. Ajmo dalje. Karta ljubavnika, sud. Ovdje na karti suda vaš duh raste. Sad ćemo da vidimo. Kraljica mačeva, to sam tako nešto i očekivala. Empress. Kralj kupova i 8 štapova. Što se tiče vašeg mišljenja o spajanju ili ulaženju u nešto ka čemu ste krenuli, vi ste svesni da rastete i svesni ste da ste porasli dovoljno da se zauzmete za ono što stvarno želite. Da li je to posao ili ljubav i manifestovat ćete glas o nekoj jako dobroj ponudi ovih dana. To se možda već i dešava, zavisi do kog ste stadijuma stigli po vašim emocijama iz cijelog ovog čitanja.
Očekujte komunikaciju i svakako karta tornja, očekujte komunikaciju. Očekujte i njihove povratke ili vesti o njima da su vas negde zakinuli, izdali i još će biti materijala za još veći razlog da odete ili to što ste otišli. Kao da ćete vi oprati svoj obraz i da onih 8 mačeva i ovih 7 mačeva. Čuvajte se nekog napada, samo da znate. Da li verbalnog, fizičkog, kako ko. Ovi vam ne misle dobro. Da, čuvajte se nekog napada. Imamo kartu meseca, viteza, mačeva i as pehara. Kada budete ulazili u nešto novo, ono što nisu oni, čuvajte se tužbi, za kako ko, neko tužbi, neko napada, neko tačnije, ove 3 karte su to rekle. To je kad krenete dalje i kad odete dalje, kad krenete dalje i onda bi oni nekako tu da se vrate. Znači ovdje imamo kartu tornjar, kočiju i 7 mačeva. Ovdje imamo kartu meseca, viteza, mačeva i as kupova. Ovima će biti krivo također što ste saznali nešto o njima i dokazali sebi da su oni u stvari jedni obični gubitnici. Stvarno se pričuvajte ovoga. Ne mora ništa loše da se desi. Ali dovoljno je da znate, sama ta energija menja sve. Karta sunca i 7 štapova. Imate tu neku ogradu oko sebe, imate to neko svoje mišljenje koje je nenadjebivo i nepobedivo. Ne mogu vas više dobiti. Neće više moći da vas dobiju. Ako budete slušali karte i ovo ostavili iza sebe. I također karta zvezde i 6 pehara govori isto to što sam ja sad rekla. Ako budete izašli iza ovoga, stoji vam dobro i ako okrenete prošlosti leđa, to je to. Također, opet stoji neka dobra situacija iz prošlosti ili neka ponuda dobra iz prošlosti. Ili ako je ljubav, može neko pored koga ste prošli, koga ste već sreli, nešto iz prošlosti. Prosto kao da se znate, prošli životi, ne znam, to vi znate najbolje, kako za koga. Sad na ovu kartu zatvorenika ide karta budale. Za neke priča, čovječe, mogla sam da odem u zatvor zbog tebe. Vitez kopa, kralj pentakla. Ne, može 2, šteta. Sad može 2. Ono novo u šta ulazite, što vam je privlačno i što vam se sviđa. Pojavit će se opet neke mrlje ovog otpada od prije, koje može čak i u braku ili vaš nadređeni. Ali ne brinite ništa. Ta situacija kako je stremite, povezat ćete se sa njom. Ono što sam rekla da će vam ovi doći s nekim lepim rečima, poklonima, nema tu ništa, to znate šta je. I već će biti pitanje šta ti sad meni imaš da daš sa 6 pentakla. Šta ti to možeš da uradiš što, evo, do sad nisi i ne znam, znamo se. I upravo to, visoka sveštenica, karta vremena. To je ono što sam rekla, znači šta ti možeš sad da uradiš što svo vreme ovog svijeta si imao. Emperor, on odgovara, ja sam muškarčina, na primjer, ili ja sam, ovdje ti je najbolji posao, ili šta je, dođi, vrati se. Opet karta vraga, moguće posjećacija. Dođi, vrati se, neću ti ništa. I naravno da ćete ih odbiti, ili da ih ne odbijete, da se opet negde vratite. 4 pehara opet, ne bre, nije to za vas. To ste prerasli. Ovo može biti već se desilo. Karta pravde, ono ovdje izvlači mač.
na ovu žensku osobu ili na ovu osobu koja je još umešana. I to je ono kao da presecate te niti. Vadite mač kao sad ću da ti našam. Sad ću ti odrežem glavu, znači dosta je. To je to, karta snage i 10 mačeva. Vreme je za odlazak. Vreme je da pokupite svoje mačeve i idete. Ovo više nije vaša stvar, vaša priča. Nešto dobro vas čeka kasnije. Nikom život nije savršen. Sve vuče neke probleme, svaki bira svoj problem. Kakav će biti? Veći, manji? Hoće li ovaj problem biti sledeći problem? Jer sve u životu traži borbu, sve u životu se komplikuje, sve. Ali bar nek nas ne sakati to što nas košta živaca. Znači, bar ako radimo o nečemu što je jako dobro za nas. Šime zatvaramo. Da, ono što sam već, malo sam riješila, već sam upozorila, dobro pogledajte ono što je sakriveno. One stvari koje ćete čuti ili koje ste čuli, tačne su i dobro pogledajte malo kako se gde krećete. Nažalost, neki će biti malo proganjani i svašta nešto, pa može tad dođe do onog problema sa zakonom, kako već. To je nešto u najavi. Ako se budete čuvali i pazili šta radite, možda ne dođe do toga. Za to služi tarot da vas upozori. Također, mislim, da to je najviše to. Ajde vidimo jedan Dragolin savet. Ludije majke me. To ne mora biti uvek da je simpatičan. To može biti da ste stvarno imali posla sa psihopatom. Postavite granice, pronađite mir. Kako da se vratite sebi? Ajmo za ribe. Aha, niz godina sam bila srećna što propuštam događaje na društvenim mrežama. To što sam bila izvan tog sveta imalo je brojne prednosti. Kao prvo, uživala sam da slušam tuđa tumačenja dešavanja u svetu prema objavama s društvenih mreža. Osim toga, nisam morala se suočavam s neprijatnostima zbog praćenja određenih prijatelja, kolega ili članova porodice, ali ne i ostalih. Čak i sada, kao osoba koja je redovno angažovana na društvenim mrežama, biram sadržaje koji su u skladu s mojim željama. Recimo, ako se trudim da uštedim, ne pratim modne influencere koji me postiču na odlazak u kupovinu. Ukoliko me zanimaju veganski obroci, pratim nekoliko naloga s takvim sadržajima. Opametili ste se. Možda su vam i branili i društvene mreže ili ste morali da bežite. Ima nešto veze sa društvenim mrežama, sa društvenim životom, sa tako nečim. U svakom slučaju sada znate šta želite. To je ono ako ćete da štedite, štedite. Ako ćete da volite, volećete. Ako ste rešili ne budete više gaži, nećete više biti gaži. Mislim, i knjigica zna lepo da kaže. Samo kad nije dugačko, ja kad čujem, mislim, neko čita, ako je dugačko, 5 dana mi treba da poslušam. Eto, ljubim vas ljudi. To je to. Prijetno ribe.